Pozdrav svima, danas malo opušteniji klip, danas ćemo raditi koji je to najbolji web browser u 2022. godini. Prvo napomena da kažem, dakle ovo ja radim na Ryzen 9 3900X 16 GB RAM-a, dakle meni će logično sve brzo učitati, ali ćemo da testiramo znači koji je najbrži za taj nivo računara. Ja isto tako preporučujem vama da ovo uradite na vašem i da prosto vidite koji browser najviše prija vašem računaru. Naravno, vi treba da koristite onaj koji vama odgovara, ovo je samo test da vidimo koji se najbolje pokazuje. Znači, dakle, kako ćemo da uradimo ovaj test? Dakle, ja ću da pokrenem štopericu i pokrenut ću, znači, dakle, oko 9 stranica na svakom browseru koje onako koristite u svakodnevnici i onako malo teže za učitavanje i vidjet ćemo koje će da učitati najviše i koliko mi je RAM-a požrao za to vreme dok je učitavao, tako da hajde da počnemo. Evo, dakle, prvi na redu je Google Chrome, dakle vjerojatno ga svi koristite najviše, tako da pokrenut ćemo štopericu i krećemo. 3, 4, sada. Dakle, on je to za 5 sekundi pregurao i mislim da je ovo je mene omiljeni web browser, znači on je za 5 sekundi otvorio sve ove sajtove, tako da idemo dalje. Sljedeći na redu je Mozilla Firefox. Mislim da ovaj browser se malo manje danas koristi pošto je dosta stariji browser. Pre sam koristio, često sjećam se, pre sam ga ja koristio. Da vidimo danas kakav je. Upalit ćemo štopericu i pokrenut ćemo je za 3, 2, 1. Dakle, on je ovo učito za 7 sekundi, malo gore od Chroma, ali dalje je dobar. Idemo na sljedeći. Sljedeći browser na redu je čuveni naslednik Internet Explorera, Microsoft Edge, koji Windows tera nas da mi njega koristimo. Ovaj Explorer mi se dosta ne sviđa mi se ni njegov interfejs, barem po mom mišljenju, ne sviđa mi se što ne koristi Google nego onaj njihov Bing, ali međutim to sve može se podesi. Dakle, da vidimo, upalit ćemo štopericu i pokrećemo ga za 3, 2, 1. On ga je očito sve za 0.7 i 458 stotinki. Znači slično kao Mozilla. Dakle, idemo dalje. I posljednji za danas je novi browser koji sam vidio da dosta mojih drugara koristi, a također ljudi na internetu. To je Opera GX browser, znači ovo je neki mešavina običnog i gamerskog browsera, dakle ovaj browser vam pruža dakle mogućnost da vi možete njega da ograničite koliko će RAM-a da vam troši, koliko će interneta da vam koristi, koliko će ovo ono. Međutim, ja to ništa nisam dirao, po meni izvanredan, ali nije kao Chrome. Dakle, ja ništa nisam dirao, pokrećemo ga na default, znači samo sam ga instalirao i stavio ove stranice i to je to. Tako da učitat ćemo štopericu i pokrećemo ga za 3, 2, 1. On je ovo sve učito za 10 sekundi i pokazao se dosta lošije za razliku od ostalih, ali ne kažem da je ovo loš browser ako je učito sporije. Ovo je samo na default settingsima, kad vi ne bi ništa dirali. Možda bi bio bolji kad bi ja povećao download i da možda uzima više RAM-a, ali ovako je defaultni i mislim da ne bi bilo fair da ja sad to radim, tako da
za njega ćemo reći 10 sekundi. Evo dakle, ovo su neki rezultati. Evo dakle, vidjeli ste rezultate. Po meni su pobjednici ovog, da kažem tako, takmičenja Chrome i Opera GX, zato što Chrome je učito najbrže, mislim jedan od najboljih web brauzera, a Opera GX se pokazala jako dobro i jako učitala za 10 sekundi i koristila je samo oko 800 plus RAM memorije. Mislim, vi to sve možete da podešavate po želji, tako da mislim da je to ok. Nisu loša ni ova dva, možete i njih da isprobate. Ja isto tako kažem, znači ovo je bio test samo za moj računar, kako bi to bilo na najbržem internetu, onako solidnom računaru, da tako kažem, i to je to. Isprobajte i vi ovo na vašem računaru i pozdrav.